Prvi put išao da gledam pokladno jahanje u Sikirevce, to je ovako preko puta Đakova. Đakova je s desne strane autoputa, Sikirevce su s leve. Pošto su mi drugari pokazivali na tim spravama kako to izgleda i kad su mi, odnosno nismo gledali ni na telefonu nego na računaru, pa je to onako veliki ekran, jel? Pa to izgleda mnogo lepše. I pitaju me za komentar, Brito, šta kažeš? Ja sam samo kratko odgovorio, ja moram ići ovo da vidim. Džaba je meni snimak. To moram ići da vidim uživo. Prvi put sam bio 2009. u Sikirevcima. Tako da sam to onda prvi put video uživo i meni se to jako svidjelo. To što svi tamo zna se neki red, poštuje se, svi su u nošnjama, što bi ja rekao, uniformisani. Konji su sriktani, sređeni za te događaje. Išao sam par godina tu, onda sam alarmirao tu neke još iz Golubinaca koji se bave konjima, koje znam da to interesuje, pa smo odlazili u Ruščicu kod Slavonskog Broda. Pa na kraju smo, da ne kažem, završili u Županji, sad su bili u Babinoj Gredi, ja nisam išao pošto mi istekao pasoš. U Županji smo se sad nekako stacionirali, napravili smo stvarno jedno prijateljstvo, jedno druženje, oni dolaze kod nas i mi idemo kod njih, tu je samo znači konji, pesma, dobro vino i šta čovjeku treba više, ne treba. I onda sam ja pitao jednog prijatelja, Čarugu iz Ernestinova, te godine on nije jahao,
Ja njega onda pitam da on meni objasni šta simbolizuje pokladno jahanje. Jaše se za Božić. Znamo zašto, objasnit ću i to, ali... I onda on meni kaže da je tamo 1800 i ne znam i jakoj godine, pošto su cela Posavina je bila granica. Sava je delila Bosnu i Slavoniju. I Turci su prešli preko i tu su se vodile neke žestoke borbe, ali se to sve dešavalo u vreme pred poklad. Ili je oko poklada negde i završen. A do prvih borbenih linija mogle su da se probiju samo manje grupe konjanika da odnesu tamo onim borcima hranu, municiju, da vide šta se dešava, da čuju, pa su onda ovi koji recimo dođu to i donesu, ostanu tamo na položaju, ovi sjednu na konjem da se vrate nazad. Tako su pravili i smene. I normalno kada su ulazili u sela, ljudi su ih sačekivali iz znatiželje da čuju šta se dešava na frontu i da ih ponude pićem, da ih ponude jelom, da su normalno bili i umorni i neispavani i svašta nešto. I kada su uspjeli da Turke preteraju preko Save, u čast te pobede, pošto se sve dešavalo tu blizu poklada, ustanovili su pokladno jahanje, to jest u stvari pronošenje vesti o toj pobedi na Turcima. Stara pesma, šaljiva, i jedan deo te pesme se peva u seriji Jagodići. Mi pevamo što istina nije, guska vodu iz rešeta pije. Krmača se na slamu popela i piliće za sobom povela. Dok pilić i krmač osisaju, to prasici slamu čeprkaju. Ćorav gledi, kaže koliko ima sati, a gluv sluša u kujni zavrati, sakat beži da ga ne uvati. I to se, i uglavnom se peva Bećarac, e sad, i mi smo prihvatili, to je onako, pogotovo kada se jaše malo lakše, u Slavoniji to zovu Bušarac,
i ti pokladni jehači se zovu bušari i ima jedan jel stih kaže bešte je deco, evo su bušari i ja sam vežo kad sam bio mali. I peva se na tu samo drugačiju melodiju, ne peva se brzo kao u stambure, nego se peva sporo. Za pokladnje, kažem, to je uglavnom dedićarac, sad da li na ovaj ili onaj način, znači uglavnom da je veselo, da je šaljivo, bude tu malo peckanja. Tako da je to nešto što je neminovno i neophodno. Da nije toga, ne bi bilo interesantno. Hoće i ona da se slika, pa vidi da se slika. Alenka došla. Moja žena stalo plače. A bi to pomoći. A bolje da okreneš ovam konjima. Ali je pisa. Sad se probudio, rešao se.
raka, ženu moja ljuska moga raka, osim tebe dobro mi je snaga, osim tebe dobro mi je snaga. Ove godine je u Golubincima bilo 12. okladno jahanje, ako nisam pogrešio, mislim da nisam, znači prije 11 godina smo startovali prvi put. Pošto smo mi ovdje ovako sredina takva kakva jesmo i mi se tu ne razdvajamo na Srbe i Hrvate, s jednim s drugima slavimo i jedan Božić i drugi Božić i jedan Uskrs i drugi Uskrs, momci su jahali s nama par godina za Božić i palo im je na pamet da je to po uzoru na Slavonce, da probamo da napravimo pokladno jahanje u Golubincima. Pitali su da li bismo, eto, kao mi jahali s njima za poklade. Pa jašite vi s nama za Božić, kaže jašim, pa zašto nećemo jahati s vama za poklade. I sad imamo gosti sa strane i susjednih sela, ljudima se to dopalo. Vidjeli su kako to funkcioniše u Golubincima, kako mi to radimo. I mislim da je to ovako jedna lepa slika za vidjeti 30-40 konjanika, zavisi koliko se kada skupi, da su pristojno obučeni, da su konji sređeni kako treba, peva se, šali se, malo se i popi, ali mora se, jer ako je suvo grlo, onda pesma neće napoj. I to je to. Nema više starog čardaka ni džerma. Oh,